Bivša učesnica elite Slađa Laza Bošković nedavno je napustila velelepno imanje u Šimanovcima, a sada je ispričala sve o šokantnoj aferi koju je njen muž imao sa njenom rođenom sestrom, te priznala da li je uspela da pređe preko navedene prevare. Postoje spekulacije da je tvoj muž ušao u emotivni odnos sa tvojom sestrom dok si ti bila u eliti. Da li je to istina? Imali su nešto, ali da li su bili u vezi, to ne znam. Nakon što sam ja ušao u elitu, on je otišao na Zlatibor. Kada sam izašla iz elite, njen suprug je to rekao i naravno ja nisam verovala, mada sam ja njega posmatrala i bilo mi je sumnjivo mnogo toga kod njega. Ja sam bila ubeđena da je neka druga devojka u pitanju i na kraju se ispostavio da je bio i sa ženom koja nije psihički zdrava. Dok je mene optuživao da sam bila sa drugim, on se viđao sa mojom rođenom sestrom. Izgleda je ovo hladan tuš i oseta sa njegove strane. Saznala sam da je bio sa njom na Zlatiboru i poveo moju ćerku sa njima. Meni je mala rekla da je videla kako su njih dvoje bili bliski. Ja ću moje sestri oprostiti jer je moja krv, ali njega ću izbrisati iz života. Meni je ćerka rekla kako ih je videla da se grle, oni nju nisu videli i zvala je sestru da vidi i ona. Kaže da su bili u zanosnom zagrljaju i to je ona meni ispričala u tolikom zanosu da sigurno nije bilo uopšte naivno. Onda mi je ispričala kako je tetka rekla da nikako ne govori meni da smo